Ne damo naše laure, slogan posvećen podršci tužiteljkama Bojani Savović i Jasmini Paunović, juče je odzvanjivao prestonicom. Kap koja je prelila čašu, stanja u pravosuđu, skidanje tužiteljki sa predmeta malverzacije u EPS-u, podigla je hiljade ljudi na noge. Tražili su jasno. Da se vrate na posao naše hrabre tužiteljke Savović i Paunović. Da se smeni korumpirani viši tužilac Nenad Stefanović i Brankica Marić. I glavno, da se smeni Zagorka Dolovac. Koliko je realno da će se ti zahtevi ispuniti? Njihovo ispunjavanje bi bilo moguće pod uslovom da Zagorka Dolovac kao republička javna tužiteljka i veoma mnogo odgovorna, ne samo u ovom slučaju, i Nenad Stefanović kao neposredno odgovorna u ovom slučaju daju ostavke. Ali čini mi se da mi od te dve osobe, koliko sam ja mogla da ih ocenim, ostavke ne možemo očekivati. Mislim da je ovaj protest bio značajan. Jednokratni protest u ovoj zemlji i u ovakvom stanju institucija, makoliko bio značajan, ne može da reši stvar. Kako dodaje, zato je važno slučaj vratiti u institucije. Međutim, upravo u nedostatku funkcionalnih institucija i vladavine prava, slučaj kršenja prava smene tužiteljki pretvoren je u politički, objašnjava Rakić Vodinelić. Ako vi napravite od nečega politički slučaj, onda imate situaciju mi i oni. Ta situacija može da se reši kroz institucije ako one odluče, a morale bi, da primenjuju pravo. Ako nisu tako lake odlučivanje u primjeni prava, e pa onda ja mislim da se na njih mora izvršiti pritisak. A kao što znamo, jedini pritisak koji koliko toliko može da bude delotvoren u ovoj zemlji jeste pritisak građana, ono što se zove ulica. Protesti u našoj zemlji postali su raznorodni, a ima ih i na raznim krajevima Srbije. To ima dobre i loše strane, objašnjava potpredsednik Pokreta Srce Slobodan Cvejić. Ta vrsta akcionog potencijala više nije i ne verujem da će biti kao što je bila 5. oktobra 2000. ili 1991. godine. To je malo rasplinjuje. S druge strane, dobro je da se u različitim delovima zemlje obnavlja ideja. Zato je bitno otvoriti oči umesto prebrojavati ljude na ulici i svotelje, dodaje Cvejić uz poruku: demokratija je živa, ona mora da se živi i neguje svaki dan. Tako podlači da je i jučerašnji protest već imao efekta. Juče je već bio priličan broj ljudi prisutan, tako da mislim da je efektno. Vidi se i po reakcijama vlasti. Ne mislim da će demokratizacija Srbije biti lak proces. Ne govorim o ljudima koji su miljama daleko od toga. Govorim upravo o ovima koji sede kod kuće u foteljima lodušni i spremni su da tako žive život i da se isprazne kroz par ciničnih komentara o tome da li je bilo ovoliko ili onoliko. A o ovom slučaju dovoljno govori i zabrinutost delegacije Evropske unije u Srbiji. Podršku premeštenim koleginicama dali su prvo i treće osnovno javno tužilaštvo, tužioci za ratne zločine, advokati i profesori pravnog fakulteta. Organizatori skupa najavljuju još radikalnije proteste ako se ne ispune zahtevi u roku od 5 dana. Irena Štikovac, Televizija Nova.